Tokom leta u Zrenjaninu će biti organizovano preko 70 programa. Neki od njih održat će se na gradskim kupalištima, a u gradu će biti održan Korzo Fest, razni dečiji programi i koncerti. Svake subote će biti u Amfiteatru kulturnog centra, to je neka priprema za gitarijadu koju smo prošle godine obnovili. Imaćemo festival Zrenjanin zove svake godine za vreme dana piva i eto mnošta nekih manifestacija koje nismo pomenuli, Banatski karavan, filmske projekcije. Letnji programi neće biti organizovani samo u gradu, već će se akcenat stavljati i na seoske sredine. Jednu lepu prezentaciju u selima, razvoj ruralnog turizma, to nam je jako bitno i zbog omladine koja živi na selu i zbog svih onih kojima je grad možda manje dostupan, jednostavno da oživimo sela i sad ćemo raditi ovog leta, dogovaramo se oko termina da uradimo malo okrug. Ovih dana svoja vrata otvaraju i kupalište u Zrenjaninu. Ove godine najviše se ulagalo u povećanje bezbednosti kupača, te su postavljeni ležeći policajci u blizini kupališta, obezbeđena su parking mesta, a i ove godine biće angažovani spasioci kako na kupalištu Peskara, tako i na Tisi. Godinu u godinu se trudimo da poboljšamo kvalitet usluga i sadržaja na pomenutom izletištu, a sve zarad poboljšanja kvaliteta usluga svojih posetioca. Dakle, ove godine sezona počinje 1. juna, završava se 31. avgusta, dakle sve je spremno. Na kupalištu Tisa organizovat će se i škola jet skija za sve zainteresovane. Obuka opšte poznata, teorijski praktičan deo gde se klinci, deca, dobri sportisti, učenici upoznaju sa motonautikom koja je primamljiva za decu, ali krije ozbiljne zamke. I zato želimo da im skrenemo pažnju na bezbednost kako ne bi došlo do nekih velikih tragedija i nesreće. Rasklađenje u vrelim danima Zrenjaninci će moći da potraže i na gradskom bazenu, te i ove godine oni koji leto provedu u gradu imaće mogućnost izbora aktivnosti od raznolike ponude.